Dobrodošli na moj kanal, ja sam Pjevokosa, vi ste vi, a danas ćemo da pravimo tri recepta u mikrotalasnoj. Došlo nam je leto, iznenada, bukvalno u dva minuta smo prešli iz onih pljuskova i hladnog iz duksa u 40 stepeni. I ne znam za vas, ali mene bukvalno ne možeš natjerati da uključim rirnu ili ringlu ovih dana uopšte. Tako da ćemo sada da se bacimo na recepte iz mikrotalasne, zato što ih ima gomilu i Pinterest i generalno cijelo društvo na internetu tvrdi da se u mikrotalasnoj može sve napraviti. Tako da ćemo danas da isprobamo tri recepta koja su mi bila najinteresantnija. Ako vam se dopadne ovaj serijal, napravit ćemo i part 2 i 3. Za drugi imam ideju jaja na pet načina. Znači, navodno se u mikrotalasnoj može napraviti i kajgana, i omlet, i jaje na oko, i kuvano jaje, i poširano jaje. To možemo probati u sljedećem videu. Mislim, ne sljedećem, nego za dve nedelje. A navodno može čak i hleb sa sve kvasem da se napravi. Tako da to planiram za neki drugi put, ako vam se ovo bude učinilo kao zabavan video. Danas ćemo da napravimo pečeni krompir punjen sa slaninom i sa sirom u mikrotalasnoj. Onda ćemo za desert da napravimo cimet rolnicu za jednu osobu, znači jednu cimet rolnicu u činici. Kako će da uspe cimet rolnica u mikrotalasnoj za jedan minut, kaže? Ne znam, ali vidjet ćemo. Znači, cimet rolnica u mikrotalasnoj i jedna fantastična torta koju ja jako dugo želim da probam, a videla sam je prvi put, ja mislim, na Instagramu. To je Oreo torta koja se pravi od dva sastojka, a to su Oreo keks i mlijeko. I to je sve. Bukvalno. Smuvaš Oreo i mlijeko i napravi se torta. Od ovih recepta ja nisam ništa probala do sad, tako da ćemo zajedno da pođemo na ovo putovanje. Počet ćemo od slanog, to jest od krompira. Slatkiše nam se prave jako, jako brzo. Jedino krompir se malo duže pravi, mislim da je oko 10 minuta, sve ukupno. Prvo uzmete ovako jedan lep krompir i dobro ga operete. I onda ćemo da ga viljuškom izbušimo na više mjesta i da ga stavimo na najjače podešavanje u mikrotalasnoj na 6 do 8 minuta dok ne bude mekan da može nožem lako da se otvori. Ja inače jako volim te punjene pečene krompire, to jest loaded baked potato, ali ga uglavnom pravim u rerni, jel da? Tako što ga ispečem i onda ga zasečem i stavim unutra oko, umešam sira i stavim od gore pavlake, nekad umešam kulen, nekad šunkicu i uvek je brutalno i onda jedeš tako iz ljuske sam krompir, bude fantastično. Tako da, ako to može da se napravi za ovako kratko vreme u mikrotalasnoj, bukvalno moji snovi su ispunjeni. E, sad kad smo ga ovako dovoljno izbušili, ćemo da ga malo namažemo sa maslinovim uljem i da stavimo malo soli i bibera. Ja imam ovo maslinovo ulje u spreju, ali možete naravno i obično maslinovo ulje. Sad ćemo ovako lijepo da ga namažemo sa svih strana. Posolimo. Pobiberimo. I to ćemo lijepo sve ovako da utrljamo u njega. I da ga stavimo u mikrotalasnu na 6 do 8 minuta. Ovoga. Hoho. Posle jednog minuta je krenulo jako da nam pršti, tako da sam ga poklopila sa ovom plastikom, ovim kao za mikrotalasnu, bukvalno poklopcem. Sad ćemo imamo da li je gotov. Naš krompir, mekano. I sada ćemo da ga ostavimo 10 minuta da se on malo prohladi i onda ćemo da ga nafilujemo i to je to. Ohladio nam se naš krompirić, sad ćemo da ga malo otvorimo i da ga ovako viljuškom upiramo. Lijep je mekan. I sada ovdje da dodamo malo putera. Ovo je malo mnogo putera za moj ugod. Uvijek zakidam taj puter. Ovo je. Ne može drugačije kod mene.
Njami, njami. E, i sad možete napuniti sa čime hoćete. Ja ću malo da iscepkam kulena unutra. I malo šunke. Jer kako je to jelo, opa. Kako je to jelo bez šunke, kod mene uvijek u frižideru ima ovako iscepkano da može da se črpne u svakom momentu. Lipe šunke. Možete slanine, ko voli, to isto jako lepo. O, njom, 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 ako ćemo malo to da umešamo. I sada, da imam rendani sir, stavila bih rendani sir i umešala unutra, a ovako ćemo, pošto imam trenutno ovaj u listićima, da stavimo od gore i da ga vratimo još 30 sekundi u mikrotalasnu, da se taj sir prelepo otopi i onda ćemo da ga jedemo. I ja smatram da skoro svako slano jelo može da se popravi sa malo mladog luka od gore, a pošto smo danas ultralenji, nećemo ni da sečemo nožem, nego ćemo ovako makazicama da iseckamo, što ja dosta često i radim sa mladim lukom. I sad da ga načnemo. Sve mi daju zalogaj. Ja zaboravila. Zaboravila sam na ovaj pečeni krompir. Uvijek ide jako lepo i malo kisele pavlake da ga osvežim. I sad ćemo naš zalogaj da umočimo u to malo pavlakice. I da probamo. Bukvalno mekano, skuveno. Gledajte kako silazi bukvalno sa ovog. Sa kore svoje. A mnogo se brže napravilo nego u rirni i ne moraš da greješ celu rirnu da napraviš sebi jedan obrok. Naravno, ako kuvate za više ljudi, onda je to druga stvar. Ali kad kuvaš za jednu ili za dve osobe, za leto, idealno. Da čujemo šta stručni žiri kaže. Odlično. Odlično? Ti se sviđa? Ja bih rekao da je iz mikrotalas, ne? Bi ti palo na pamet? Možda. Možda? Da. Okrutan žiri. Ne bih ga očekio da bude tako mekan iz rirne. Da bude takav. Aha, aha, malo je mekši nego što bih rekao da je iz rirne. Da. Pa to su možda samo Goranovi takvi krompiri, najmekši na svetu. Moguće. Ovo je zapravo sponzorisan video za Gorana sa limanske pijace. Bravo, Gorane. Bravo, Gorane. E, a sad ćemo pređemo na cimet rolnicu. Ovde imamo malo brašna i praška za pecivo. Sve količine će biti u opisu videa, pošto ih na pamet ne znam. I sada internet tvrdi da se u to samo sipa voda, da se napravi testo, malo se izmesi i onda se izrola u štapić, to se pospe sa šećerom bez putera, uvije se i tako se ispeče. Sad ćemo da vidimo. Prvo ćemo malo promješamo taj prašak i brašno da se sjedini. I sad ćemo polako da sipamo vodice. Još. Još malo. Ovaj recept kad sam videla za cimet rolnicu, opa, stavili smo previše vode. Sad ćemo dodati još brašna. Ovaj recept me je definitivno inspirisao da snimim ovaj video, pošto neka ti se tako jede nešto slatko, pogotovo tako nešto toplo, slatko, a previše vruće, sada mi ješ još cijelu tepsi u rolnica, ko će to pojesti i ko će misliti i peći i sve ostalo. Pa ako možeš ovako brzo da napraviš neki slatkiš sebi, čisto jedno nešto ili dva nečega, ih, spas bukvalno. Pa dobro, napravilo se testo, nije da nije. Ovo je posno bukvalno. Nema jaja, nema mlijeka, nema putera. Ja ću činicu, ovu šolju, da namažem sa puterom, ali u receptu čak piše ulje. I icing ćemo da napravimo samo od prah šećera i od mlijeka, a može i biljno mlijeko i eto ga. Posna rolnica!
sad još samo da je ukusno. Sad nije pisalo da li treba bude meko testo ili tvrdo testo, ali... mislim da će biti tvrđe. Sad ovdje baš ne piše da treba da stavi so u testo, ali ja ću da dodam ipak malo. Kako sad ga mislim, sad razmišljam kako će baka odmah da kaže, nisi stavila so. Kako ti to testo? Ima da opet da li bi baka podržavala ovo pravljanje u mikrotalosnoj. Vjerovatno će mi kad bude gledala ovaj video odmah nazvati. Da mi kaže ti je napravit ti baka kad hoćeš kiselu da jedeš, nemoj moliti više ono. I tako sad smo umjestili naše testo. Sad ćemo malo da ga razroljamo. I sad, pošto sam dodala malo previše vode i onda sam dodavala puno brašna, malo nam je testo veće nego što bi trebalo, tako da ću da mu odsečem ovaj vrhić gore. Od koliko ćemo da napravimo neku mini rolnicu ili tako nešto. A od ovog ćemo da napravimo našu rolnicu. Sad, obične rolnice bismo ovdje trebali da premažemo puterom i onda da pospajemo sa brown šećerom i cimetom, ali ovdje piše samo da se pospe šećerom i cimetom, tako da ćemo da pratimo recept. Ovdje imamo brown šećer i cimet u ovom bakinom omiljenom duhiću. Ja volim da to bude ekstra cimetasto. I kaže, sad se samo urola. I stavi u podmazanu činiju. Oni ga lagano podmažu uljem, a ja ću ipak malo putera staviti. Ne moramo baš ulja. Ima se, može se, živi se. Što meni tu mnogo prazno u ovoj šulji, tako da ću ipak da ga stavim u ovu šulju ovdje. Pa ćemo također da namažemo. Danas se razbacujem. Da prebacimo našu rolnicu. I sad kaže da se ovo zalije sa pola kašikice vode kako bi se napravila para i tako ga gurnemo 1 minut u mikrotalasnu i sad ćemo da vidimo. Trenutak istine. E? Pa to sad gotovo. Neću ga vratim još 3 sekunde, znaš što mi je čmrljao. Mada piše na Pinterestu, neće izgledati kao ispečeno testo, pošto nije ispečeno testo. Što ću da gurnem je smelt? Jer što to meni mnogo neizvečeno testo, ne bi baš. Pa šta ja znam, a? To ja mislim to. I sada treba da ga zalijemo sa icingom. Ja inače za rolnicu koristim cream cheese icing sa puterom, pavlakom, cream sirom, a oni tvrde samo ovako prah šećer i malo mlijeka. Nikad nisam bila fan tog icinga, ni od čega, ali... Ajde. Danas smo raspoloženi za eksperimentisanje. Pa ćemo vidjeti da li ćemo se vratiti klasicima. Mnogo je to redak icing, ne smatram ja to baš... najlepšim icingom, ali probat ćemo. Ovaj naš icing je toliko bio gust da se bukvalno upio u rolnicu, ali nema veze. Sad ćemo mi to da probamo. Što je tvrdo. O, Bože dragi, što je tvrdo. Pod jedan. Rolnica. Da jedem ovako ko jabuku. Opržit ću se. Dobro da smo se igrali, malo izbjegavam.
O, mnogo sam ja to tvrdo umesila, možda sam ja kriva. Mislim, znaš šta, testo se ispeklo. Bukvalno je ispečeno testo. Žvakavo. Bezukusno. S malo cimeta. Fali mu putera. Definitivno. Imamo kao ovaj kao sokić od te rulnice. Fali mu putera i mislim da bi volala da je malo mekše. Može da prođe. Kao testo za hleb da sam mu umuljala. U stvari to jeste testo za hleb jer je brašno voda su. Nema to, rolnica treba da bude u brioš testu sa mlekom, sa jajima, sa puterom. Cimetasta hleba. Stručni žiri. Hleba i slatko. Hleba i slatko. Borba je da ukotiti ti da, okej. Okay. Hleba. Hleba i slatko. Nije loše. Nije loše, a nije ni baš super nešto. Nije, nije baš ni dobro, ali je okej. Okay. Nije super, može da se pojede. Da, može da se pojede. Slažem. Ako te baš mrzi, a hoćeš rolnicu, može. Može. Napravi slatko testo. A malo da je slađe. Malo da je slađe testo, malo da ima možda i putera u testu, malo da se iscimaš, ajde čisto radi reda, kao. 10, nije 5 minuta posla sve ukupno, nego je 10. Tako je, ako da. Ako je toliko. Baš onako, cijeli rulnica i cima i se 10 minuta, ne ovaj jedan. Dobro, i idemo na poslednji desert, a to je naša Oreo torta. Obično se ovaj recept pravi sa običnim Oreom koji smo mi pripremili. Treba vam 4 Orea. A ja sam kupila i ovaj Golden Oreo. Da probamo i sa belim Oreom. Da li je moguće? Ima i onaj malina Oreo, ima i onaj karamel Oreo koji isto možemo probati. Ali ajde za početak, ova dva glavna. Sad kaže viljuškom da se oni udrobe. Ja ne znam, ja ću, mi ćemo to rukama. Naši smo. Se stručni žiri buni? Nikako. Ono je normalni bre viljuško malo. Sad ćemo mi to da zalijemo mlijekom, da taj Oreo to malo upije. I onda ćemo da ga drobimo. I ovaj golden da šmrvimo. Inače, jako volim golden Oreo, ne znam da li vi. Da ste ga uopšte probali. Ali ima meni lepši ukus nego običan Oreo. Ali ja generalno volim više belu čokoladu, beli davor krema, sve što je od bele čokolade. E? Aha, vidiš, sad već može. Dobro, je keks bukvalno koji je napravljen da se tumač u mlijeko i da se u mlijeku rastapa. Tako ga i reklamiraju. Tako da me ne čudi ovaj izbor. Mm. Mi smo u kukićinu pravili kuki pice uglavnom sa plazmom mlijeka od gore, ali onda sam jednom momentu kao čekaj što ne bismo napravili Oreo mlijeko od gore. Uf, koliko to je bila dobra pica. Onda smo probali i marshmallow mlijeko i to je bilo isto jako dobro. Bukvalno skoro sve može. A ne može sve. Tipo jafo mlijeko je bila promašaj. Onako baš heavy promašaj. E? Umešano. Sada smo ovo radili u posebnoj činici pa izlili u ovu u koju ćemo peći. Ovo bi lepše malo izgledalo, ali nije nam problem ni ovako umrljano. Danas ne želimo da peremo puno sudova, da se puno mučimo. Tako da ćemo sad stavimo ovaj crni Oreo u mikrotalasnu na minut, a za to vreme da izgnječimo i pripremimo i ovaj drugi. Može ovako mlijeko izgleda bukvalno kao plazma mlijeko. Spremna. E? Izbjegla se. Bukvalno izgleda kao neka mini tortica. Hoćemo odmah da ga, da zaronimo.
od crnog kukatra. Uuu. Evo ga, beli posle minut. Mislim da baš nisu istog sastava, vratit ćemo beli još malo. Tačnije, zlatni. Nije ni slatko, nema ni ukus sora. E, sad je već gotovo. Ima malo tu mlijeka od gore, ali mislim da je to okej. Nije lepo kao što je oro mlijeko, na primjer. Nekako se ovim pečenjem izgubilo. Izgubila aroma, izgubila slatkoća. Mada jeste dobro kad ti kao hoćeš neku tako instant torticu, nećeš ništa da miješaš. Mislim, ima onih brownie mikrotalasne gde isto piše čokolado i puter i dodaš jedno jaje i malo brašna i sve to. I oni su isto jako uvek lepi. A ako nećeš ili nemaš ništa od tih sastojaka, samo smuljaj oreo i mlijeko, dobro je, get the job done, nije baš idealno. Možda bi mu ja dodala malo šećera, a pokušat ćemo da ga popravimo kao i svaku torticu, pogotovo što je leto, sa kuglom vanila sladoleda. Ja obožavam tu kombinaciju vruće torte ili pite i hladnog sladoleda. I znam da nisam jedina, to je vrlo ovaj čak uobičajena stvar. Da probamo i ovaj beli. Aha, nije se baš ispeko savršeno u sredini. Ali, nećemo se otrovati s obzirom da je keks čist. Ovo je već mnogo bolje. Mada mu isto treba šećer. Ako mene pitate. I sad ćemo da pokušamo da ih popravimo sa malo sladoleda. Drugi. I sad da probamo. Njomi, njomi. Mislim, ne postoji lepši prizor na ovoj planeti nego kad se instant topi sladoled na vrelom kolaču. Sada kida. I sad je idealna letnja poslastica. Ovo je onako toplosto i kao lagano, sad je okej što je lagano. Pogotovo ako imate dobar sladoled, ja imam baš jako lijep sladoled od vanile. Zahvaljujući mojim nećacima i mom bratu. I mnogo je dobro. Stvarno, mislim da ću ovo opet praviti. Kad ti treba nešto malo slatko, hoćeš, a nećeš baš da jedeš čist slatkiš iz onog kesice, nego hoćeš kao kolač neki. Za leto, idealno. I da probamo bijeli. Gole, to savršenstvo, njom, njom. Što je čak bolje bez slada. Interesantno. Nekako previše su slični ukusi da bi mu nešto oprijedno. Možda da je neki drugi sladoled. Onda bi bilo bolje. U svakom slučaju, prelepo je i ovako i onako. I ćemo se čujemo u stvari stručnog žirija, pa ćemo onda dolje. Da, bez sladoleda je kršo. Bože, krš. Krši, bukvalno, da. A sa sladoledom? Sa sladoledom kida. Mm-hmm. Bez sladoleda baš ništa. Je, baš je ništa. A sa sladoledom je odlično, iznenađujući. To je isto tako, Oreo ja sam ne volim da jedem, ali sa mlekom idealno. I u kolačima. Ja ću da koljem ovaj krompir dok ti... Boga mi meni je dobar i sa sladoledom. Mhm. A lijepi i bez. Lijepi i bez, da. A mi malo bolje sa sladoledom. Bolje sa sladoledom. Top. Mislim da ću ja na taj, kada budemo popravila, da stavim ovaj sladoled pistača ili čokoladni možda. Mm-hmm. Možda bi čak i voćni bio dobar. To vam je to. 3, 2. Ne mogu da stanem iza čime trulnice. Znači, možete ih isprobati. I pišite mi u komentarima ako ih isprobate i napravite mekše testo i bolje vam ispadne. I ja ću napisati u komentarima ako ja budem ovo ponovila, ovaj eksperiment.
Ali za sad to je to. Pišite mi ako vam se dopada ovaj video da ga pretvorimo u serijal i da snimamo dalje lagane recepte iz mikrotalasne. I vidimo se sljedeće nedelje sa novim videom Tri generacije prave vafle. Volite se, čuvajte se i kao i uvijek ostanite debeli. Ćau!